verujem da ste takođe presrećni kada je, s obzirom da je vaš učenik osvojio visoko drugo mesto. Tako je, kao što ste i sami rekli, imao sam priliku i tu čas i privilegiju da budem prisutan takvom jednom događaju. U vreme digitalne ere, kada emocija postaje nešto strano, nešto nama nepoznato, bilo je zaista predivno biti prisutan u toj sali među ljudima koji žele da osete, naročito među mladim ljudima. I tako da mi to dalo neku nadu, inspiraciju da ipak nismo i mi roboti. Da smo svi živi bici, žive bića, da osjećamo, volimo i pazimo. Bila je jako, veoma jaka konkurencija, dakle, to su učenici iz svih domova, stanari svih domova Srbije. Naravno, stanari svih domova, učenici svih škola, što samo pridaje veći značaj učeniku mlekarske škole. Jer na sam pomen imena mlekarska škola stiče se neka predstava o stručnoj školi, što i jesmo, ali bez obzira na to, naša škola pruža sve znanja, sve veštine, i tako da samim tim nas nalazimo se i u toj sferi pisanja poezije. Ja mogu reći kao bivši đak škole da apsolutno i podržavam sve to što sam malo pre rekao, jer iz moje generacije izašlo je ne samo puno prehrambenih tehnologa, već je izašlo i nastavnika fizičke kulture, ekonomista, pravnika, vojnih lica. Tako da mlekarska škola sama po sebi ne pruža ta stručna znanja, isključivo samo stručna znanja. Ne samo uža stručna. Baš tako, već pruža i neku širinu, potrebnost čoveku kao svesnom biću.